A prvo rakija, a? Počinjemo sa rakijom. Namera mi je da prođem Srbiju uzduž i popreko. Konačno je došao i taj trenutak da posjetim ovaj grad, treći po veličini u ovoj magičnoj zemlji, rodno mesto rimskog cara Konstantina, dom dobrog meraka i još boljih domaćina. Naravno, Niš. Welcome to the Balkans. Bienvenidos a los Balcanes. Niš! Po dobroj preporuci, smestio sam se u Ambasador u samom srcu grada, čuveni hotel gdje su odsedali glumci i oskarovci. Odmah sutradan sam krenuo svoju prvu šetnju centrom. Nisam ni 2 koraka napravio, a već se desilo jedno prijatno iznenađenje. Naletio sam na jednog velikog poštovaoca emisije. Carlos! Zdravo, Carlos! Zdravo! Otkud ti u Nišu, Carlos? Ja snimimo emisiju. O, Balkan Trip! Emisiju u Nišu, bravo, tako je, da. Dobro došao u Niš. Hvala puno. To je moj grad, Niš. A vi ste gledali? Gledam emisiju vašu. Non stop pratim, baš mi je drago. Inače, kako si, Carlos? Inače, dobro sam, hvala. Dobro. Uživam u gradu. I ja uživam u tvojoj emisiji. Hvala puno, baš mi je drago. Hvala puno, baš mi je drago. Prijatno. Prijatno, doviđenja. Ovaj susret me je obradovao i vidio sam da je istina sve što se priča za južnjačko gostoprimstvo. Sljedeće sam se uputio u turističku organizaciju Niša da dobijem preporuku, dakle prvo da krenem sa obilaskom. U gradu sa ovako bogatom istorijom izbor je ogroman. Bienvenido, Carlos. Hvala vam puno, deco. U Svilajncu sam obišao i spomenik i kuću vojvode Stevana Sinđelića i kada su mi pomenuli Čegar, mesto njegove čuvene bitke, znao sam da to mora da mi bude stanica broj 1. Nisam znao šta da očekujem, ali prizor mi je stvarno oduzeo dah. Velika kula obeležava polje gdje se odigrala posljednja bitka koju je Sinđelić vodio. Dočekao me je srdačno domaćin kompleksa, Selomir Marković. On me je proveo kroz celu priču o bitci na Čegru. Kako se za vreme borbe za oslobođenje od Osmanskog carstva srpska ustanička vojska suočila se daleko većom turskom silom i kako je Sinđelić napravio svoj herojski podvig. 2 obeležja su podignuta na ovom mestu. Spomenik koji su podigli Obrenovići i kula koju su podigli Karađorđevići. On me je proveo kroz celu priču o bitci na Čegru. Kako se za vreme borbe za oslobođenje od Osmanskog carstva srpska ustanička vojska suočila se daleko većom turskom silom i kako je Sinđelić napravio svoj herojski podvig. Carlose, dobar dan i dobro mi došao. Bolje vas našao. Ovako mi u Srbiji da ti pokažemo jedno iskreno i toplo gostoprimstvo, da te najpre poslužimo domaćom srpskom rakijom. Ovo je jedan suvenir na kome su prikazani naši Stefan Nemanja, knez Lazar, Miloš Obilić i Dušan Silni. Ovako, stavit ćemo... Sad će da mi kažete kako... Evo ispod zmije staviš čašku i držiš je rukom. A zašto zmija? Otrov? Je li ovo otrov? Točiš po svojoj želji gostoći. Koliko želi? Ma i dobro, baš bi moja želja bi bila ono kao... Neko može više, neko manje. Ceo rezervoar, ali ne smem da preterujem. To je za dobrodošlicu. Hvala vam puno. Prijatna kafica. Naravno i kaficu imam. Ništa, ovo ste živi i zdravi. Ovo je jedan od najvećih spomenika u Srbiji, posvećen srpskim junacima i velikom srpskom vojvodi Stevanu Sinđeliću.
zato što je mnogo poginulo Turaka. Njihov komandant Huršid Paša je bio mnogo ljut i besan, pa da bi zaplašio srpski narod, da više ne diže bune i ustanke, naredio da se glave poginulih Srba sa Čegra ovde odseku i prenesu za Niš. I od tih glava je napravljena Ćelekula. Ćelekula, da. Živjeli još jedno. Živjeli za njih. Prelepa slavica. Super slav. Kako ti se sviđa ambijent okolo? Odlično. Ta brda koja nije tako veliko, da se vide planine, okolne crkve, istorijske nalazišta, brda, grad, sela. Prelepo je. Ja pričam Grad Niš, stvarno jeste pun, bogat istorije. Prebogat. To sigurno, nekoliko dana što smo bili tu, nisam stigao da vidim ni pola. Popio sam se i na čuvenu Kraljevu terasu, odakle je 1927. godine kralj Aleksandar Karađorđević posmatrao rekonstrukciju boja na Čegru sa hiljadama učesnika u punoj ratnoj opremi. I onda došlo tu do nerealne borbe, da u finišu bitke je bilo 15 Turčina na jednog Srbina. U takvoj situaciji naš vojvoda Sinjelić jedva se probio do magacina s barutom i da ne bi pao živ u ruke Turcima jer bi ga mučili, on je pozvao svoje druge prijatelje koji malo ostali živi: braćo, spašavaj se ko hoće i ko može. Ali umeđu vremenu Turci su prestali da pucaju prema njemu. Neću da ga ubiju. I deru se, viču: živ, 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 da bi ga živog natakli na kolac. Aha. Naravno, koga dovede živog, dobit će mnogo novca. Mnogo para, rulja, masa Turaka je krenula prema njemu. Ali on čekao da dođu blizu. Kad su došli blizu, onda on izvadio kuburu, pucao u magacin s barutom, došlo do velike eksplozije, gdje je poginuo naš najveći junak Stevan Sinđelić, ali je s njim u vazduh odletelo i mnogo Turaka. I mnogo Turaka, da. Nažalost, 4000 srpskih duša ostalo je poginulo u jednom danu. To je jedna od najvećih tragedija uopšte u srpskoj istoriji. Od tih 4000 Srba koji su poginuli ovde, 2000 srpskih kostura je i sada ovde ispod spomenika. Da imaš bolju sliku. Od topa do topa, ispod spomenika ovde, nalazi se jedna od najuređenijih spomen kosturnica, ne u Srbiji na Balkanu, već u celoj Evropi, zato što je kompletna i patološki obrađena, presahranjena i zaštićena sa šinama od pruge. Da teret kule, da ne leži na srpske kosti. Selomir mi ispričao i legendu o božurima. Kako se priča da su svoju crvenu boju dobili kada se zemlja natopila krvlju srpskih boraca koji su ovde poginuli. Ovde, ovo Visoravan, mnogo hektara, polja, crveni krvavi božur. Jesi vidio u Srbiji božur, biljku, cvet, grmast? To je endemska biljka, znaš šta je endemska? Da. Najviše na celu je ovde. Aha, na... Da, samo ima na Kosovo. Hvala vama na gostoprimstvu. Samo moram da idem sad. Dobro mi došli, opet da se vidimo još. Hvala, naravno. Opet da sipamo rakiju. I da čujem malo više, jer ja volim meksičku istoriju. Mnogo sam čuo od vašeg studenta koji je bio moj gost ovde.
i vrlo, vrlo je zanimljiva meksička istorija. Baš mi je drago sad. Mislim, sad vi ste stručnjak ovdje za istoriju, sad ja čujem srpsku istoriju. Sigurno da znate. Sljedeći put bit će i opet razgovor o meksičkoj istoriji možda. Da. Dobro, hvala vam puno opet, baš mi je bilo drago. Pozdravi i Meksiko. Naravno, naravno, hvala puno. Od svih Srba. Čegar je bio idealno mesto da se uključimo uživo prenos turističkih vesti televizije Balkan Trip, gde sam podelio svoje utiske o ovom legendarnom mestu. Velika epizoda ovde, baš zanimljiva. Do sada si bio u više gradova, više emisija. Da, do sada smo bili dosta po celoj Srbiji, na Kosovu, Kuršumlji, u Raški, u Svilajncu, eto da, gde isto ima spomenik Sinđeliću, ali ko to što kažem ovde, baš ovde na Čegru, ko pričajući sa gospodinom Selomirom, mogao bih još narednih 5 sati da provedem tu, da čujem inače više zanimljivih informacija, podataka i to. Hvala puno. Naš izlet na Čegru se nije završio ovde. 100 metara od spomenika nalazi se crkva posvećena Svetoj Petki. Nekoliko puta je rušena i obnavljana, a potiče još iz rimskog doba. U crkvi se i dalje nalazi žrtvenik koji su napravili Rimljani. Ovde su se, prema predanju, pričestili Sinđelić i njegovi borci pre bitke. Dobio sam prijateljsku preporuku da posetim jedan poseban vinograd u Nišu. Jovanovići imaju jednu retku sortu grožđa, koju su dobili direktno iz vinograda manastira Hilandar. Izabrali su naziv Izva, jer je to stara slovenska reč za podrum, u ovom slučaju vinski. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošao. Dobrodošao. Puno, bolje vas našao. Sad eto očekujem lepo vino, zato sam i došao. Super, zato sam i došao. Drago mi je, dobrodošao. Si mi lako našao? Jesam. Potražio sam na internetu. Eto, sve okej? Izva Jovanović, lako sam našao. Super. Još vidim prelepo selo, okolina Niša, najlepše mesto na svijetu. Naravno, još ima se vino, šta fali. Inače, pre 130 godina ovdje je francuski diplomat, imamo popis jedan gdje se i ovo mesto spominje kao jedno od vinogradarskih krajeva gdje se proizvodi 40.000 litara vina. Ozbiljno. Pre 130 godina, da. Pošto mislim opet naravno u Srbiji, kad normalno čuješ o vinogradskim krajevima, ko naravno čuješ za Župu, ajde Frušku Goru. Pa eto, koji ovdje ima, ko vinski kraj inače. Ima i tek će biti. Sa vinom odlično idu i tartufi, a za pronalaženje ove egzotične gljive potrebni su i specijalni psi, koje sam morao da vidim. Gdje si mali? Kako se zovu? Dante i Erik. Dante i Erika? Dante, a ovo je Jeri. Da. Erik. Erik nema ni godinu dana. Eriče. Dante ima godinu i Lagotto Romagnolo. Lagotto Romagnolo. Jezerski pas, Lagotto na italijanskom jezeru. To su psi koji su bili lovački. A onda kad je jezero presušilo, onda su oni mogli da traže tu nešto ispod zemlje, krenuli su sa tartufima. I eto, sad su jedna od najpoznatijih rasa koja traži tartuf ispod zemlje. Carlos, sad ono najbitnije. Idemo da probamo vino. Da probamo vino, da pijemo. Dobro, ajmo. Na kraju probali smo zajedno vino, berva iz prošle godine, vrhunski kvalitet. Dragi domaćini Jovanovići očarali su me svojim nesebičnim gostoprimstvom.
Svi smo uživali u Merlotu iz 2019. Široke čaše i široke ruke uz nesebično lagodnu atmosferu ostali smo do sumraka. Veće je već palo nad Nišom kad sam se vratio u svoju sobu u Ambasadoru. Bio sam raspoložen da priuštim sebi gurman luk kakav se, kako kažu, može očekivati samo na jugu. Ljubazno osoblje hotela mi je preporučilo možda najozbiljniji i najkvalitetniji restoran u gradu. Poslužili su me sa onim što ovdje zovu niški vozić. Ne znam zašto, jer ovo što sam dobio na stolu nije vozić, nego teretna kompozicija. Među svim ovim džakonjama našle su se moravska salata, mehandžijski kupus, trljanica, domaći ajvar, vilješki urnebes, tucana paprika, prškana paprika, paprika za prazilukom, sprža, pasuljna tavče, teleća glava, jagnjača sarmica, kasapski đuveć, pečena turšija, svadvarski kupus sa 3 vrste mesa, roštilj, valjkani čevapi, ovči čevapi, carski ražnjić, vešćanska kovasica, teleće pečenje, jagnjeće pečenje. Često u Beogradu kada se najedemo u nekoj kafani, mi se siti setno sećamo vozića sa juga Srbije. Dobrodošao, Karlose. Zdravo, hvala puno. Baš mi je drago da sam u vašem gradu. U Nišu, baš mi je drago ono sad, to sve što sam pojeo uništilo me, ne mogu više. Ali dobro, sve je bilo odlično. Dobra hrana? Dobra hrana, odlična hrana. A ljuta? I ljuto jeste bilo. Jer kao meksička ili Ma i nije toliko, ali svakako... Ovdje na jugu, boga mi... Ali ima, sme da bude. Jače ljuto nego kod vas u Meksiku. Pa dobro, to ne znam, to ne verujem, ali ljuto sigurno. U Nišu je teško držati kafanu. Jeste li? Da. Zašto? Zato što su sve dobre. A? I velika konkurencija. Naprimjer, isto to još ono, eto, vidim na stolu i dalje ono ko imamo pun sto hrane, ono, ništa nisu sklanjali, to ono, za razliku od Beograda, od drugih delova Srbije, sve brzo sklanjaju. Znate kako, od Kruševca na gore je drugi način usluživanja i uopšte kultura u kafani, za razliku ovde od juga, gde ovde se, kad se dođe se na tenane, kafani se dugo sedi, čak imamo i problem. Imamo rezervaciju za ručak, pa imamo rezervaciju za večeru, a ovi što su za ručak neće da ustanu, nego se raspištolji i ostanu i za večeru. Karlose, da li si uživao u Nišu u hrani i piću? Ne, muka mi je. Muka mi je više. A i da se vratim u Beograd, ono ne mogu da se najedem normalno, a ne toliko. A ne ovoliko kao ovde. A dobro, ovde su... Ma naravno, sam uživo, gostoprimstvo, hrana. Niške kafane su institucija, ovde sa juga su ljudi gostoljubivi. Naravno. Domaćini, domaćinski se ponašamo prema gostima. Kakvi ljudi obično dolaze u kafanu? Pa svih profesija i svih uzrasta. Znači, kafana je institucija, pa evo tu je blizu sud, ovde dolaze i parničari, pa dođu da se dogovore ovde, pa ima koji se razvode, pa dođu, plaču ovde i popiju kafu, ne mogu da se dogovore, pa izađu. Znači, kafana je za sve. Kafana je za svakoga. Da, svašta se dešavalo u kafanama, se svašta dešava. Dobro, pa vidjet ćemo šta se posle dešava ovde u kafani. U niškim kafanama često možete sresti meraklije. U Beogradu ih zovu boemi, a u Nišu ih ne zovu. Oni dolaze sami. Kažu, meraklija je neko ko zna i voli da uživa. Ovde se uživa u vrhunskoj muzici, bogatoj hrani i piću, i to po principu. Ne mora da bude mnogo, ali mora da bude kvalitetno.
kraju morao sam da svratim do kuhinje da upoznam kuvari i da se im lično zahvalim. Ovakvu gozbu nikad nisam imao. Dobar dan, dobar dan. Evo ništa, samo se zahvalim, stvarno hrana je bila odlična. Baš mi je i drago što sad mogu i da vidim malo ko taj proces spremanja te hrane. Da. Mislim, to je čudo. Vidite, majstor. Ti si majstor roštilje? Šefica za kuvana jela, jel? Kuvana jela, svi radimo sve, timski rad. A koliko dugo vi radite ovdje inače? Ja sam 10 godina već ovdje. I ja tu 10 godina. Zajedno sarađujemo, dogovor, timski rad i to uvek pobeđuje. Naravno. Da. Uvek. Zato toliko bilo ukusno. Ja sam sve probao. Ja mislim da sam probao sve u ponudi. Oduševio sam se. Da, sortiman nam je baš veliki, tako da imamo puno toga, dosta da ponudimo kad gost dođe. Naravno. Hvala vam puno. Svi su uglavnom zadovoljni kao i vi. Jesam. Hvala i vama. Hvala vam puno. Naravno, nema voziča bez muzike da ga isprati na kraju. Niški marijači su mi pevali celu noć. Ovaj stari srpski grad ima puls u koji je uticao na istoriju, ljude, muziku, hranu, humor, šarm i pre svega iskreno gostoprimstvo. Danas je bilo izuzetno uzbudljivo, ali tu nije kraj. Nameravam da ovdje u Nišu provedem nekoliko dana, a ovo je bio tek prvi. Upoznaću vas sa vanserijskim ljudima, mestima i običajima koji čine ovaj grad. Ja